Strašno nevreme zahvatilo je celu Srbiju, pa je na veliku žalost u vremenskim nepogodama pevačica Angelina ostala bez vozila. Kao i mnoge Beograđane, situacija usled velikih padavina onemogućila je mladu pevačicu da nastavi svoju vožnju, pa je usled nepogode morala da napusti vozilo. Pevačica je dobro, ali je zbog automobila zatražila pomoć.